da se vraćamo se na priču. Dakle, ukinuta je, da ponovimo vest, ukinut pritvor Zoranu Marjanoviću, ukinuta je prvostepena presuda kojom je bio osuđen za ubistvo svoje supruge Jelene Marjanović na 40 godina zatvora. Suđenje je vraćeno na početak, ili bar bi tako imamo informaciju, sada ćemo čuti advokata. Dakle, a ono što pouzdano znamo da je Zoran Marjanović ukinut zatvor, pritvor, i da je on pušten kući da se brani sa slobode. Na vezi imamo Aleksandra Zarića, advokata koji je branilac Zorana Marjanovića u ovom slučaju. Gospodine Zariću, da li se čujemo? Dobar dan. Čujemo se, dobar dan, poštovanje. Halo. Čujemo se, čujemo se. Gospodine Zariću. Ja vas čujem odlično. E, dobro, dobro. Sad i mi vas čujemo. Kažite nam šta je tačno ovaj apelacioni sud presudio? Mi ovde u studiju ništa ne čujemo, ljudi. Nešto je do Vibera. Nijemo tehnički. Sad vas čujemo, ali prethodno vas nismo čuli, ako možete, molim vas iz početka. Dakle, pitanje je šta je apelacioni sud presudio. Slušamo vas. Mi još uvek nismo dobili drugostepenu odluku. Znači, tek će nam se dostaviti ta drugostepena odluka, jer taj pritvor je najvažniji, jer se dostavlja zajedno sa drugostepenom odlukom i on će biti danas u toku dana pušten, Zoran Marjanović. Što se tiče odluke, vidjet ćemo šta je apelacioni sud napisao u toj odluci, šta je stavio, šta je sporno i zbog čega je ukinuta presuda. Ono sve što smo mi stavili u žalbama, smatramo da je sve bilo osnovano od prvog trenutka, kao što smo tvrdili i na prvom pretresu pred sudijom Jelenom Škulić, i smatramo da je ta presuda zaista bila tako manjkava da je morala biti ukinuta. A šta je tu najspornije u toj presudi, gospodine Zariću? Vi ste u slučaju od početka do kraja. Sporno je gotovo sve. Znači, Zoran Marjanović, ne postoji ni jedan jedini trag na njemu da je imao bilo kakav kontakt sa tim kanalom, sa tim da je njegova supruga. Sporno je li njegova ćerka rekla da je bila sve vreme sa njim. Sporno je ili postoji DNK tragovi NN muškaraca na pojedinim delovima odiće i njenim patikama. Sporno je, ne postoji, znači, predmet izvršenja krivičnog dela. Sporno je li je sud utvrdio da Jelena Marjanović izašla suprotno svim nalazima veštaka, da je ona izašla iz kanala do druge strane i da se vratila nazad u kanal. To čak ni tužilac nije tvrdio. Znači, toliko spornih detalja ima da ja zaista ne znam šta će sve da navede apelacioni sud od svega toga što smo mi rekli. Ima baš mnogo manjkavosti ta presuda i zato je po nama bilo odmah od početka jasno da ona ne može da obstane. A da vas pitam, gospodine Zariću, ako je sve, kako vi kažete, u toj presudi sve sporno, zašto je ovoliko dugo trajao taj žalbeni postupak, više od godinu dana? Pa vidite, složen je predmet bio i nama je to bilo zaista čudno zašto traje toliko. Apelacioni sud je imao roko 4 meseca da reši to, međutim, trajalo je koliko je trajalo, verovatno i zbog složenosti predmeta i svega što je postojalo. Prema tome, vidjet ćemo šta piše u odluci, ono što je naložio apelacioni sud, to će biti predmet raspravljanja na ponovno suđenje. Ono, šta je to što vi očekujete da će se sada desiti? Dakle, suđenje ide iz početka. Pa da najzad iz policije daju koji su telefoni bili na nasipu, ko su ljudi koji su koristili telefone, da se da ko su svedoci koji su saslušavani, a nisu dostavljeni uopšte njihovi iskazi u formi službenih beleški koje je policija radila u toku istrage, jer to je ključno. Zoran Marjanović je rekao jednog trenutka da je sreo čoveka sa štapom i biciklistom. Postoje da su takvi ljudi saslušavani u policiji, ali takvih izjava ne. To su svedoci koji apsolutno potvrđuju njegovu nevinost. A da ne govorimo o veštačenjima koje su apsolutno bila sva u korist Zorana Marjanovića. Da. A dakle, vi očekujete, logično, u skladu sa svim tim što pričate, da će presuda biti onda potpuno ukinuta i da će Zoran Marjanović biti slobodan čovek. Je li tako? Ne, presuda je trenutno ukinuta. Ići će se na ponovno suđenje, ponovno veće, bit će novo veće iz prostog razloga, jer je prethodni predsednik veća otišao u apelacioni sud. Znači, morat će da se odredi novo sudsko veće i ono će postupati u skladu sa nalazima koje je dao apelacioni sud. Ono što bi vas pitala većina građana, čitalaca, gledalaca, verovatno, sasvim sigurno, ima li sad Zoran Marjanović pravo na nekakvu odštetu? Bio je ukupno koliko sa ovim sada zatvorom i onim prethodnim pritvorom, boga mi, 2,5 godine u zatvoru, tako? Pa da vam kažem nešto, Zoran Marjanović još uvijek nije oslobođen čovjek. Predmet je vraćen na ponovno suđenje, ako bude bio oslobođen,
znači on bi imao pravo na odštetu. Ali to još uvijek nije. Vraćeno je na ponovno suđenje. Vidjet ćemo, kažem, naloge apelacije i onda ćemo moći da nešto više govorimo. A gospodine Zariću, još samo jedno pitanje. Dakle, gledao sam sad, kada je objavljena ova vest, da je ćerka mala Jana išla u posetu Zoranu dok je bio u zatvoru. To je tačno? Jeste, to je istina. Pa nema, ona nema smetnje da ide u posetu. A ko je sad staratelj mala Jane? Porodica Marjanović? Mala Jana je staratelj, brat. Aha, da, dobro. Dobro. I sada Zoran Marjanović je sada, pretpostavljam, ovo pošto mu je pušten da se brani sa slobode, on će iz ovog zatvora da ode kući, je li tako? Normalno, pa da ukinut je. Vidite, pritvor je bio određen zbog visine kazne. Je li ovo bio pritvor ili zatvor? Ukinuta, znači ne postoji ni ta kazna. Je li ovo bio pritvor ili zatvor, s obzirom da je osuđen? Ovo je bio pritvor. Zatvor se izriče... Aha, nije završen postupak, je li tako? Nije pravosnažno. Da, nije okončao postupak. Jer njemu je pritvor određen radi izrečene visine, izrečene kazne. To je moralo biti ukinuto upravo zbog toga što više ne egzistira ta presuda. Da vas pitam ja sad nešto ovako laički, ja nisam pravnik. Da li vi znate za neki slučaj da je neko optužen za teško ubistvo, 40 godina zatvora, to je tako, skoro pa najteže ubistvo, a da se brani sa slobode? Šta nam to govori, taj podatak? Kako da ne? Pa ima više takvih slučaja. Pa imate i onoga slučaja, onaj iz, da li beše mesto Ralja, gde je 15 godina odležao zatvora, pa se pokazalo da je nevin. Sve je to vrlo diskutabilno od početka ovom predmetu. Da je to toliko bilo dokaza, ne bi njemu bio ukinut pritvor još u fazi istrage. Da. Nešto nam opet veza sa gospodinom Zarićem. Evo sad vas čujem, nešto je bilo prekidalo. Šta ste rekli ovo poslednje, izvinite? Pa rekao sam, kažem, ovaj sve to disto, svaki slučaj je za sebe. Ali da je ovde bilo dokaza u fazi, znači, istrage i u fazi pretresa, on bi bio u pritvoru sigurno. Njemu je bio ukinut pritvor po podizanju optužnice. Tako je. Dakle, on je 2017. bio uhapšen. Sećamo se svi kako i zapravo izašao iz realitija pa bio uhapšen, ali tako? Tada se tvrdilo da postoje dokazi, pa je pušten, pa sad je osuđen, pa je ponovo pušten. Prosto meni laički to govori da nema dovoljno dokaza, jer da ima, je li tako? Mislim... Da postoji gomila dokaza koji nisu dostavljeni. Da. Imamo opet nekih tehničkih problema, ja se izvinjavam. Da. Gospodine Zarić, opet... Ne znam, ako me čujete... E, sad vas čujemo ponovo, izvinite, nešto sa Viberom. Da, dobro. Evo. Malo prekida možda i ovaj internet i tako. Da. Šta ste rekli ovo poslednje, molim vas? Kažem, nije bilo dovoljno dokaza. Policija ima još dosta svedoka koje je saslušavala, čije iskaze nije dostavila uz krivičnu prijavu. Mi to znamo i dobili smo i to smo prekazali. A zašto nije? Zašto bi se ta... Šta bi mogao da bude razlog da policija krije ta svedočenja ili da neće... Pa ne znam, to morate njih da pitate. Možda su hteli samo da reše predmet. Aha. Možda je bio pritisak da se predmet reši, pa kaže evo ovo što ima da njega optužimo, evo vam, a ovo što njemu donosi oslobađajući materijal, to nisu dostavili. A ko bi mogao da ima interes? Zamislite da postoje... da je on po naredbama suda bio prisluškivan godinu dana nakon ubistva. I da te, ajde razumem da nisu dostavili te transkripte, možda nema ništa u njima, ali da te naredbe suda ne postoje u predmetu, to je skandal. Da. A ko bi mogao imati interes da Zorana Marjanovića osudi bez dokaza? Mislim, pitam vas ono što bi vas pitali. Hoćete morati da pitate nekog drugog. Ja... Pa po vašem mišljenju, vi ste advokat u tom slučaju, to vas pitam. Ja ne mogu da shvatim zašto bi neko osudio nevinog čoveka. Mislim, ne znam. Možda... Šta vi mislite? Ne znam. Da. Ne znam, da ne pričam puno protiv pravosuđa i ne bih takve davao insinuacije i bilo šta, ali mi je potpuno kristalno jasno šta je bio razlog. Znači, vama je jasno, ali to ne možete da kažete javno. Ali ne želim da govorim. Svako ko želi da vidi, znači zbog čega je tu. Neki kažu pritisak medija je doveo do ove presude. Šta vi kažete? Pa vidite, pritisak medija sigurno je bio, jer bilo je i skandaloznih nekih izjava koje nemaju apsolutno nikakve veze sa onim što se dešavalo u postupku, niti sa stvarnim činjenicama koje postoje u ovom predmetu. Sve se to malo i napumpavalo i normalno ja razumem medije. Mediji žele i da imaju senzaciju i da se novine prodaju i sve ostalo. Sve je to. Meni otac bio novinar pa znam kako to izgleda. Ali kažem, bilo je previše nekih stvari koje nisu istinite i
prikazane su na drugačiji način. Setite se samo od početka kad se je tvrdilo da je ona donesena iz nekog drugog mesta i u taj kanal, mislim, samo to kad se počelo pa nadalje. Da. Da je kuća prana varikinom i tako dalje. Sve su to stvari koje nemaju nikakvu uporište u spisima predmeta. Aha, dakle to što je bilo po medijima, toga nema u suđenju, ali tako? Uglavnom. Deo ima, ali dobar deo i nema. Aha. Dobar deo i nema. Sad ima tu mnogo detalja, da bi se sad u ovako kratkom razgovoru mogu sve to obrazlagati. Ko je bio na suđenju i pratio, mogu je to sve da vidi. A kažete mi samo jednu stvar, molim vas. Mi znamo za tri ključna dokaza. Evo, kolega Nikola Resanović, urednik Hronike, tri su ključna dokaza navedena u ovoj presudi koja je sad pala. Jedna je blato, drugi je veštačenje mobilnih telefona i treći je da niko drugi nije imao motiv osim Zorana Marjanovića. Dakle, ništa... Pa vidite ovako. Prvo, evo, reći ću vam odmah za taj mobilni telefon. Dobro. Toliko je to jednostavna priča. Kažu, nije Zoran Marjanović imao isključen mobilni telefon. Nasilno isključenje mobilnog telefona ne postoji zato što ne može da se izvadi baterija u takvom telefonu. Dan danas nemate više telefone ove nove generacije gde može da se izvadi baterija. Da je neko razbio telefon i tako dalje, to mogu da razumijem. Ali svako uključenje telefona, što je stigao izveštaj iz Telenora, mora da se registruje na mreži. On nema, znači, takvu registraciju na mreži, što znači da govori da uopšte telefon nije bio isključen, nego je bio u stanju mirovanja. Što su naši stručni savjetnici sve vreme tvrdili. Drugo, što se tiče tog blata, to je tek jedna, kako ja mogu da razumem, i prosto reći da je to glupost. Gledajte sad ovako. Kaže, on je bio... Alo? Puče veze. Pukla veza kod blata, ako... Eto. Kad smo... pantalonama... E, izvinite, nismo vas čuli, ajte opet, molim vas, kod blata je bilo smetnje u vezi. Kod blata je prekid vezi. Dakle, rekli ste... Vidite ovako. Što se tiče blata, jel mi čujete? Čujemo vas sad odlično. Što se tiče blata, znači, teza suda i tužilaštva je da je Zoran Marjanović u toj garderobi izvršio krivično delo ubistva. I onda kažu, to blato je istog mineralnog sastava, samo na tom mestu, što nije bilo tačno, što su posle svi izjavili, i veštaci, i tužilaštvo, i svi ostali, da takav mineralni sastav blata može da bude na različitim pozivima, može čak i kod Palate pravde da bude. Onda je ispalo da je Zoran Marjanović sa tim pantalonama tražio svoju suprugu, zvao policiju, došli su mu ti... Ne vredi ovaj... E, sad vas opet čujemo nešto. Da. Pa zovu, pa prekidaju na telefon ovaj zbog toga. Da, da. Da vam kažem, znači da istim tim pantalonama tražio suprugu, seo u kola, otišao odvezo ćerku kući, pa onda u tim istim pantalonama je otišao u policiju, prijavio nestanak žene, pa se vratio kući, pa je u tim istim pantalonama noću išao u potragu za ženom i onda su ga u tim istim pantalonama uhapsili. Da. To poprilično naivno. Normalno, recite mi. Pa poprilično naivno, moram da kažem. Ne da je naivno. Da je neko rekao presvuko se, pa da razumem, ali da tvrde da je to tako, to je stvarno van pameti. Da, da. Ne znam šta ste ono rekao treće. A treći razlog u presudi, podacimo navoda razloge, niko drugi nije imao motiv da ubije osim Zorana. Šta vi kažete na to? Pa vidite, vam kaže nešto. Kao da nas neko baš u ovim trenucima kada advokat... Evo, da li se čujemo sad, gospodin Zarić? Vi imate tu, znači, u blizini imigrantski centar, imate u blizini, i mislim, onu bolnicu za duševne bolesnike, imate u blizini i zatvor, imate hiljadu mesta. Mi smo dali i fotografiju, izjavu žene koja je prijavila da je sat vremena pre događaja pratio čovek na motoru sa crnom kožnom jaknom, čak je po njenom svedočenju rađen i fotorobot. Ona žena je dala nama izjavu, izjavu smo priložili. Ta žena je saslušana u policiji, a njena izjava se nikad nije pojavila pred tužilaštvom suda. Ja mislim da vam to dovoljno govori sve. Gospodine Zarić,